Dobar dan. Dobar dan i hvala vam što ste došli da nas slušate. Ovo je, kao što ste videli, ovo je malo ovako škakljivo. Prvo vam daju 18 minuta, onda vam kažu da vi morate promeniti svet, a onda vam stave i stand-up komedijana ispred vas da vas unište načisto, da vaša prezentacija ili vaš govor ne bude dobar, ali potrudit ćemo se da nešto kažemo o tome. Moje ime je Branislav Vujović i ja sam predsjednik New Frontier grupe i govorit ćemo o tome ko to tamo vozi. Znači, ja živim već 30 godina u Beču i uzeo sam jedan primjer, jednu priču koja je bila 17. marta. Bilo je 4 sata i 5 minuta. Ja sedim na sastanku, kao i uvek, sastančimo konstantno. I vidim da sastanak ide dobro. I nadam se iskreno da ću završiti na vreme i uzmem svoj telefon u ruku. Na mom telefonu ja imam samo jednu aplikaciju koja se zove Personal Assistant. Znači, i njemu izdam naređenje da, pošto predviđam da u 6 sati ćemo završiti naš sastanak, da u 6 sati mi organizuje prevoz od mog ofisa do kuće. To je petak, znači bilo bi dobro da malo i što brže stignem kući i 6 sati kad je došlo, ja izlazim iz zgrade u kojoj je naš ofis i ispred zgrade me čeka auto. Ako prepoznajete auto, to je Luxury Motion Mercedes, Luxury Motion F015 koji je još prošle godine u februaru mesecu vožen, odnosno sam se vozio u Las Vegasu na onoj velikoj izložbi u Las Vegasu i od tada vozio se sam i po mnogim drugim gradovima. Znači, auto je bez vozača. Proverim da mi se u automobilu nalazi već odelo sa hemijskog čišćenja, jer je moj to personal assistant već sredio. Proverim da su sve moje narudžbine i samoposluge u automobilu i proverim isto, vidim da su mi kao poklon, što sam od njih u petak uzeo auto, dali jednu flašu dobro ohlađenog austrijskog sekta koji liči na šampanjac, malo je drugčiji, oni ne smeju da ga zovu šampanjac zbog brandinga. I kada priđem automobilu, pošto sam ja jedini u automobilu, svi ekrani se povežu sa mojim mobilnim telefonom, moj personal assistant odmah namesti da sve aplikacije koje su meni potrebne budu tu, ja sednem u auto i počnem da radim, odradim lepo svoje transakcije koje su, platim neke račune iz banke, odgovorim na neke e-maile i posle toga se zavalim u automobil i uživam u vožnji koja naravno i nema baš mnogo zvuka zato što je motor električan. I dok sedim tako i uzmem onu čašu ohlađenog sekta, razmišljam kako je moj personal assistant zaista dobar. Jer petkom zna da uzme to od velikog, taj auto pripada velikom lancu supermarketa u Beču i zbog toga dobijam taj šampanjac, odnosno taj sekt koji mogu dobro ohlađen, a oni znaju da ja volim malo bolje ohlađen sekt i zbog toga da ja uživam u njemu. Vozim se dalje kući i razmišljam da je dobro isto što moj personal assistant svaki put kada na brzinu treba da dobijem auto, uzima auto od Ubera, zakazuje auto od Ubera koji isto ima samo vozeće automobile i kada idem na neki duži put, onda mi uzima auto zakazuje vožnju kod Telekoma lokalnog zato što oni imaju najbolju vezu sa vozilima i imaju specijalni softver koji omogućava da će da vam analiziraju sve podatke, čak i da vam urade dizajn vaše prezentacije. Ako se slažete sa mnom, znači da ova priča je bila u Beču 17. marta u petak u 6 i 5 sati, a ja vas pitam sada koje godine je to bilo? Ko od vas misli da je to 2020. godine? Ili ima neko da misli da 2020. je realno ova priča? Dobro. 2030. Ko misli da je 2030. priča? Malo ste više za 2030. Ili ima neko da misli da neće nikad biti ovo? Evo ga jedan, uvek ima jedan, tačno, da. Vi nemate smart telefon i nemate volju da, a pogotovo što verovatno neće biti u Srbiji, jel to mislite? Ako sada uzmemo da je većina vas ipak prihvatila da će se ovo dogoditi, ajmo da analiziramo
ovo o čemu pričamo. Šta će se promeniti u našim životima? Da li će se uopšte nešto promeniti? Šta će se promeniti u poslovanju firmi? Šta će se promeniti u... Ko će da bude vlasnik automobila? Hoćemo li mi da kupujemo automobile ako možemo da zakažemo i da dobijemo svakog minuta različite automobile kad nam treba neki manji, kad nam treba malo veći, kad nam treba autobus? Sve možemo da dobijemo. Da li ima smisla da mi posjedujemo automobil? Da, ne? Ne. Dobro. Znači, samo će ovako određena gospoda da imaju automobile i dame da imaju automobile koji će više služiti za neke druge svrhe, a ne za prevoz. Ako je to tačno, što smo sada utvrdili, da mi nećemo posjedovati toliko automobila, da li će automobila da bude više ili manje na svetu? Ko je za manje? Aha. A ko misli će ih biti više? Vrlo malo. Znači, bit će ih manje. Ako automobila bude manje, kako će da rade naša osiguravajuća društva? Hoće da dobiju manje para za osiguranje ili više para za osiguranje? Po istom principu smanjit će se dramatično to koliko para će dobiti osiguravajuća društva. Između ostalog, ti samovozeći automobili imaju komunikaciju između sebe i omogućavaju da skoro ne dođe do kolizije. Ako znate da svi ovi testovi koji se dešavaju, koji su sada idu po celom svetu, uglavnom, ako se dogodi nesreća, kriv je vozač u nekom od automobila koji udari u ovaj samovozeći auto. Mada ima i prvih nesreća, Tesla je imao već 2 nesreće gde su zbog greške u softveru došlo je do nesreće gde je čak poginulo 2 ljudi, ali u principu to će se još popraviti kao i svaki softver. Ne može da bude bez greške, pa mora da bude kako treba. A sad mi kažite, ako nećemo posjedovati automobile, ako bude manje osiguranja, bit će manje i policajaca na ulici, bit će manje i nesreća, bit će manje i potrebe za hitne intervencije u bolnicama koje su vezane za saobraćajne nesreće. Znači, u principu će se naš život promeniti. Ali će se promeniti i to da možda neće biti toliko značajno koliko je značajno danas, a pogotovo ovde, da mi sve posjedujemo. Da je stvar u tome da mi posjedujemo nešto. I uvek kao primer ja biram ovu električnu bušilicu. Koliko od vas ima električnu bušilicu kod kuće? Wow. Je li ima neko da ima 2 električne bušilice kod kuće? I to ima. A 3? Je li ima neko 3? I 3 imaju. Pa šta će vam? 3 električne bušilice kada u proseku koristite 11 minuta godišnje. Šta će vam 3 električne bušilice? Ako se promeni da se mi odreknemo, i sada malo seksistički moram da kažem, to je nama muškarcima možda malo više nego damama, ako se mi odreknemo da posjedujemo automobil, postaće nemoralno posjedovati. Uništavamo okolinu, uništavamo i pravimo nepotrebno sve što ide uz industrijsku proizvodnju, da ne ulazimo sada u te detalje, onda neće imati nikakvog smisla da posjedujemo električne bušilice, nego će biti nemoralno posjedovati. I ako vas neko vidi sa električnom bušilicom koja je vaša, a niste je naručili, nije vam dovezao dron ili neki od ovih samovozećih automobila, vi ćete biti u situaciji da vas smatraju neadekvatnim u društvu. Stvari će se toliko promeniti. Ali šta se dešava već danas oko nas? Oko nas danas već možemo da vidimo da cela digitalna revolucija je dovela do toga da se radi o dematerializaciji. Uber nema ni jedan automobil. Airbnb nema ni jednu sobu, niti ni jedan krevet. A jedan i drugi su najveći na svetu u tome što rade. Inače, da vam kažem samo, Uber u suštini je radio još pre 30 godina, ja se dobro sećam toga, u Rusiji, izmišljen je u Rusiji. U Rusiji nije bilo taksija i mogućnosti da vi pozovete telefonom da vam dođe taksi ili, tada još nije bilo interneta, pa niste to mogli da uređete. I vi je vrlo prost sistem, izađete na ulicu i počnete ovako da mašete. I prvi od slobodnih građana koji ima želju da vas poveze, priđe i može da vas uzme u auto. I on vam kaže koliko košta i čak će da ode na sasvim drugu stranu od one strane na koju on vozi, da bi vas odvezao na to mesto i da bi uzeo par rubalja. Tako da
Nije u stvari to izmišljeno u Americi, to je izmišljeno u Rusiji, samo toliko. A sve ove firme su najveće i nemaju nikakvu investiciju. Airbnb se takmiči sa Interkontinentalom, lancom hotela koji je uložio milijarde dolara u svoje hotele da bi napravio zgrade, da bi oni funkcionisali kako treba. Druga stvar je automatizacija. Neću da ulazim u detalje, vi već sad kupujete boarding kartu, registrujete se na let kada idete sa Air Srbijom, sve možete automatski da uradite, da isprintate svoju boarding kartu i da odete na aerodrom i da uđete pravo u avion ako nemate da predajete prtljagu. Creditech je firma koja daje kredit odmah, mi smo to radili i ovde u Srbiji, postoji isto banke ovde u Srbiji koje to isto rade, odnosno jedna banka koja to radi odmah. WhatsApp vam je primer besplatne ekonomije. Telekom Srbije i svi ovi operateri moraju da plate licencu, moraju da plate frekvenciju na kojoj rade i to im prodaju nekoliko puta, jer stalno menjaju frekvenciju, plaćaju određene poreze, moraju da naprave infrastrukturu. Šta je WhatsApp platio? Ništa. Šta je Viber platio? Ništa. Da li oni prave neku vrednost? Naravno da prave. Za vas prave ogromnu vrednost. Vi besplatno možete da komunicirate. Ali uzmite u obzir da zbog toga telekom industrija, poruke, SMS i MMS su bile pre 2 godine 100 milijardi dolara ukupnog prometa godišnje. A za 2 godine će biti samo 50 milijardi dolara, iako će broj poruka da se poveća 1000 puta. Razmislite o tome kako se stvari menjaju. Cela stvar je vezana za to što su se promenili osnovni resursi u onome kako mi poslujemo. Bilo je, ko što znate, industrijska revolucija, počelo je sa parom i znate da u industrijskoj revoluciji ljudi su isto mislili da će ostati bez posla i bilo je čak i uništavanja mašina i svega. U stvari, na kraju iz industrijske revolucije samo su stradali konji, jer oni su vukli u krug da pomeraju one točkove da bi radile mašine, a ljudi su našli i prekvalifikovali se da rade dalje. Kroz istoriju ratovalo se za naftu i sve ostalo, a danas osnovni resurs, i to vam je osnova da i vi nešto napravite, jesu informacije. Samo su informacije. Uber samo vam kaže gde se nalaze taksiji oko vas, kaže vam koliko su daleko od vas, kaže vam koliko će to da vas košta ako hoćete se prevezete od mesta gde ste do sledećeg mesta. Bilo koja od tih Airbnb samo vam povezuje dve strane, onoga koji ima stan i hoće da izda sobu i onoga koji to želi, sa svim slikama i kaže vam koliko će to da vas košta i kako ćete to da uradite. Znači, informacija je osnovna stvar. Ako je informacija osnovna stvar, ako WhatsApp, Viber, WhatsApp inače je prodat za 22 milijarde dolara, imaju 30 zaposlenih inženjera i 20 dodatno ljudi. Ako je sve to tako, ako se radi o dematerializaciji, ako se radi o automatizaciji, znači izbacuju se ljudi, ne trebaju vam više tolika sredstva da bi pokrenuli bilo šta, da bi nešto promenili. I zbog toga je važno da razumete. Mi stalno pričamo u ovoj zemlji isto kako naš nacionalni bruto proizvod ili gross national product raste i stalno se merimo sa koliko raste, ali ne merimo ono što je besplatno. Ne merimo onu vrednost koju dobijaju ljudi u ovoj zemlji od WhatsAppa, Vibera i od ostalih. To morate da uzmete u obzir. I pitanje je da li u budućnosti ovo zaista jeste prava mera našeg rasta. U nekim zemljama gross nacionalni proizvod, odnosno bruto nacionalni proizvod je prebačen u merenje količine sreće svih građana. Prva zemlja koja je to uvela je Butan. 4. zmajski kralj Butana je prebacio da nije prvo i jedino merilo da je bruto nacionalni proizvod i da nije to finansijski samo, nego da se radi o sreći svojih građana, da uzima u obzir i kulturu, i socijalni efekat, i zagađenje okoline i očuvanje ekologiju i zagađenje okoline. Između ostalih i Štiglic, koji je veliki ekonomista, Nobelovac, je rekao da je smešno da ministri finansija samo ekonomskim merilima mere kako ćemo mi da se razvijamo. Prvo, ekonomija mora samu sebe da veže nazad za ekologiju
i za kulturu, kaže Vandana Shiva, koji je veliki borac, indijski veliki borac za ekologiju i za prava. Stvar je u tome što ove neke ideje o kojima smo danas govorili, da vam više ne treba toliko materijalnih dobara, da vam ne treba da krenete od nule, da vam ne trebaju neke stvari koje su bile potrebne pre. Da bi osnovali firmu ranije, inovacije su dolazile samo iz velikih firmi, kao što su bili IBM, Hewlett Packard, koji su ulagali u razvoj milijarde i milijarde. Danas je to demokratizovano. Ceo ovaj proces digitalne revolucije demokratizuje naše poslovanje. Od banaka pa do nas samih. I to će se tek videti u sledećem periodu, to ćete tek videti kako će određene velike organizacije morati da plate za to što nisu radili. I zato mi kažemo da mi ne možemo da predvidimo budućnost, ali da možemo da pomognemo pri kreiranju budućnosti. Hvala vam najviše.